9:37, pratite još jedno izdanje Budilice. Kao što sam najavila, dosta gostiju kod nas u studiju i veoma lep povod. Selimo se do Mašinsko elektrotehničke škole. Dobrodošlicu ćemo poželjeti profesoru elektrogrupe predmeta u ovoj školi, Zorici Dimitrovski. Dobro jutro. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala. Zatim Teodori Jankucić, koja je bila učenik ove škole, sada je učesnik projekta. Dobro jutro i tebi. I Marko Nikoliću, koji je završni četvrti razred ove škole. Nisam rekla da si ti bila učenik tehničko-drumskog saobraćaja, a ti si administrator računarskih mreža. Tako. Evo ovako, Zorice, da vas pitam za sam početak u okviru ovog projekta Erasmus. Početkom školske godine grupa nastavnika i učenika već posetila Sevilju u Španiji. Pa za početak, kakvi su vaši utisci? Pa ovako, i moji i utisci svih učesnika su stvarno sjajni. Nas dva profesora i 8 učenika je boravilo 2 nedelje u Španiji, u Sevilji. S tim da smo imali jedan izlet do Kadiza, tako da smo vidjeli eto, 2 španska grada, stvarno predivna španska grada, imali smo šta da vidimo i baš su stvarno lepi utisci. Osim Sevilje i Kadiza mi smo vidjeli i Amsterdam, sticajem okolnosti, jer smo imali takav avionski prevoz, tako da eto, imali smo to neko presedanje u Amsterdamu i cijeli dan smo proveli tamo, tako da je to i to još jedna lepa stvar koja je nekako slučajno došla, a nije bila planirana u okviru projekta, tako da... Eto, to je ovako, stvarno su sjajni utisci, znači učenici su 2 nedelje bili na stručnoj praksi, s tim da i nastavnici, trebalo je da i nastavnici budu, međutim zbog trenutne tamo situacije, zbog mislim prosto svih tih nekih okolnosti, mi smo ipak bili samo prateće osobe. Znači, kolega Nenad Jakovljević i ja sam bila pratilac grupi administratora računarskih mreža, a kolega Nenad je bio pratilac saobraćajcima, tehničarima drumskog saobraćaja. Tako da, mislim, kažem opet, stvarno su utisci sjajni. Sevilja je mnogo lep grad, njihova praksa je prošla onako, mislim, kako treba, oni su zadovoljni, ispričat će vam svakako i oni ovako malo detaljnije o njihovoj praksi, ali... To bi to bilo za početak, ako svakako imaš nešto, mogu da vam kažem. Evo da pitamo sad nešto i njih, da pitam, evo tebe, Teodora, prvi put si išla, je li tako? Kakvi su ti utisci uopšte, druga država, 2 nedelje, nije mali vremenski period da vidiš se i svašta? Pa u suštini meni je želja bila da vidim Španiju. Ono, dugo sam htjela da vidim Španiju i onda se baš poklopilo da se projekat obavljao u Španiji. I... Iskreno, ja sam oduševljena, stvarno, Sevilja, prvenstveno što je grad stvarno prelep, mnogo toga smo obišli i videli, tako da te 2 nedelje su baš bile ispunjene i mnogo smo toga videli. Ti, Marko, kakvi su tvoji utisci? Meni su utisci iskreno sjajni. Pre nego što sam otišao u Španiju nisam imao neko posebno mišljenje, ali nakon ove prilike da odem, mišljenje mi se zaista preokrenulo. Pa da, spojili ste lepo i korisno. I nešto ste naučili, a i naravno svi znamo u kakvoj zemlji živimo da nije baš lako otići u neku drugu državu i to, eto, duži vremenski period i da vidite sve. A o čemu se ogledala vaša praksa tamo? Pa mi smo radili u firmi koja se bavila unutrašnjim transportom robe. Naše radno mesto je bilo u magacinu i obavljali smo paletizaciju i sortiranje robe prema određenim oznakama i onda je ta roba išlo dalje do prodajnih objekata. Kasnije, kada smo završili sa kursom španskog, čak smo pred kraj i par mušterija uslužili u tom prodajnom objektu i onda smo neke pakete slali do krajnjih primaoca koje su bile poručene. U suštini, eto. A recite mi ovako, evo da vas pitam, deca su tamo naravno bila i sa drugom decom iz drugih država, pretpostavljam, je li tako? Ili je samo konkretno naša država bila u Sevilji? Pa trenutno, mislim, tamo smo trenutno bili, da kažemo, sami, na toj stručnoj praksi su oni bili sami u firmi, nisu bili sa nekom drugom decom, mada smo mi na izletu, recimo, u Kadizu bili sa Poljacima, tako da, eto, tu smo imali kontakt sa drugom decom. Inače, ovako nismo, mislim, svakako smo imali kontakt sa ljudima tamo, ali, inače, zanimljivo je što ljudi u Sevilji, znači Španci, u Sevilji stvari vrlo slabo govore engleski. I onda smo onako imali onako baš izazov u komunikaciji, ali dobro, mislim, svakako su deca imala kurs španskog i ovde, pre nego da prošle godine, u stvari, pošto je trebalo mi prošle godine da idemo, zato su sad, recimo, Teodora je sad već završila, trebalo je da ide kao učenik 4. razreda, Marko kao učenik 3. razreda.
Tako da imali smo i kurs španskog i nekako smo se malo i pripremili za to. Nekako, znali smo otprilike da oni baš nešto dobro ne govore engleski, ali nismo znali da baš toliko uopšte ne govore. Ali dobro, mi svakako znamo možda malo više španski od njih. Pa da, dobro, mislim, snašli smo se, stvarno smo se lepo snašli. I oni su imali čak i taj kurs engleskog i tamo i dobili su sertifikate, a jedan nivo poznavanja španskog jezika, tako da je to stvarno, opet pored ovih sertifikata, Europass sertifikata koji su svakako dobili i mi i oni, koji će im svakako značiti sutra kada budu se odlučili da traže neki posao ili tokom studiranja, na kraju to, koji je priznat u svim državama Evropske unije i svakako je jedan veliki plus ka dobijanju nekog dobrog radnog mesta. Oni eto imaju i te jezičke sertifikate, što je svakako jedna ovako lepa priča, da kažemo. Istvarno jedna dobra stvar. Recite mi ovako, svi zainteresovani ostali učenici, na osnovu čega su odlučili ko će da ide, da bude učesnik projekta, za ove koji nisu informisani, kako mogu da se prijave, koji razred treba da budu? Pa ovako, prednost imaju učenici od, u stvari učenici drugog i trećeg razreda, jer obično se realizacija projekta godinu dana nakon objave konkursa i svega toga desi, tako da su to učenici drugog i trećeg razreda uglavnom. Kriterijumi su ti da je potrebno naravno poznavanje engleskog jezika, gleda se i prosek na osnovu prethodnih godina školovanja i to je to za ove projekte koji su, da kažemo, stručni. E sad postoji još jedan projekat koji je onako malo više opšti i zove se Sportom protiv nasilja, tu su malo kriterijumi drugačiji, ali dobro, svakako mi smo dobili akreditaciju za Erasmus Plus projekte i onda ćemo od naredne godine, od 2022. do 2027. svake godine imati projekte i svake godine će otprilike 24 učenika i 6 nastavnika ići na stručne prakse. Sad u skladu sa našim potrebama i sa interesovanjem ćemo vidjeti šta će to biti, ali bit će to učenici sa svih smerova, ne samo sa smera administratora računarskih mreža i ovih, malo da kažemo, smerova gde su bolji učenici, nego svi učenici imaju prava da učestvuju. Tako da je to isto još jedna lepa stvar za samu školu i za učenike koji tek žele posle da upišu školu sledeće godine i onih tamo narednih godina. Kakva je zainteresovanost učenika? Pa, velika. Znači, hvala Bogu, mi uopšte nemamo problem sa upisom. Mislim, nažalost, druge škole imaju, ali dobro, opet, verovatno je i ova, verovatno su i ovi projekti uticali na to da zainteresovanost kod nas bude veća. Svakako apelujemo i na njih, da se i oni malo potrude, zašto da ne. Mislim, cilj je da što više škola učestvuje u ovim projektima i da se što većem broju dece i nastavnika svakako omogući da se usavršavaju. Tako, a da li može da se desi, tj. Da li je moguće da jedan učenik više godina za redom bude učesnik projekta ili se učenici menjaju iz godine u godinu? Pa, trebalo bi da bude obuhvaćen što veći broj učenika, tako da je sad, naravno, moglo bi jedan učenik da učestvuje u više projekata, ali prednost ipak imaju učenici koji nisu bili. Svakako, da bi opet što veći broj dece imao priliku da putuje i da nešto novo nauči, da... prosto. Da, da se druži. Da, i da se druži, naravno, da, i da upozna nove ljude i drugare. Evo da ne budu i oni zapostavljeni. Ovako, šta utisci, to smo rekli ovako generalno za samu Sevilju kao Sevilju, ali koliko je vama ta praksa donela dobrog i šta ste novo naučili, koliko se razlikuje taj način praktične nastave u odnosu na naš ovde? Pa, da kažem iskreno, izuzetno se razlikuje, jer kod nas u školi generalno je nastava bazirana na simulatorima i mi smo sad imali priliku da se oprobamo na materijalnim stvarima. Ja sam u vezi svoje struke imao priliku da konfigurišem jednu novu mrežu koju će oni kasnije realizovati, a pored toga sam radio kao IT tehničar gde sam osposobljavao laptopove za nove grupe učenike koji će učestvovati na kasnije projekte. Super. Baš lepo, stvarno, jer ti si mlad čovek, a da tako već gledaš, ali možda vidimo negde tvoje ime u budućnosti, ko zna, nikad se ne zna. Kakvi su tvoji utisci, Teodora, što se tiče praktičnog dela? Pa, praksa kao praksa i firma u kojoj smo mi radili se ne razlikuje mnogo od naših firmi. Nije to bila velika firma i jedino što se razlikuje, to je radno vreme, koje je kod njih dosta čudno, dvokratno i... Dobro, mi smo imali sreću pa smo radili jednokratno, ali svi uglavnom rade dvokratno. To je, eto, razlika. I taj jezik oko koga smo morali da se snalazimo, pošto španski, eto, nam nije jača strana, mi jesmo učili, ali morali smo... Da, i uglavnom su u školama uči engleski jezik kao primarni jezik, da. Mi smo se vodili time da ćemo na engleskom da pričamo,
Međutim, snalazili smo se, pa i to bilo zanimljivo. I... Da. Ili ima neke anegdote, nešto što vam se možda desilo zanimljivo ili smešno? Ili nema? Pa nismo baš snimali toliko slobodnog vremena da bude neke zanimljivije anegdote. Mm-hmm. Možda je zanimljivo to što smo nas desetoro svi prvi put putovali avionom. Da, recimo, eto, da. To je bilo onako stvarno zanimljivo, mislim, niko nije imao to iskustvo pre i baš je bilo onako, mislim, i lepo, letovi su bili mirni i lepi, tako da je i tu bilo sve u redu. Malo nam je kasnio let prilikom putovanja ka Sevilji, od Amsterdama do Sevilje, tako da smo i u Sevilje stigli malo kasno, pa i tu smo malo, pošto Sevilje inače vrlo miran grad, oni baš je nekako onako miran i nekako lepo organizovan grad. Gde ste vi bili smešteni? Tako da mi smo bili smešteni u apartmanima, u jednoj onako baš lepoj oblasti Sevilje, Makarena se zove ta oblast. Tako da u dva apartmana, postoje muški i ženski apartman, ja sam bila sa devojčicama, kolega je bio sa dečacima, tako bili smo smešteni, tu apartmani su bili stvarno lepi i komforni, baš je bilo sve u redu, stvarno. Iskreno smo također imali u apartmanu, eto, sve nam je bilo onako lepo organizovano, znači ni o čemu što se toga tiče nismo morali da vodimo nekih računa, znači sve smo bukvalno imali i to je još jedna dobra strana ovih projekata, zato što je učenicima tamo sve plaćeno, znači i smešta i hrana i naravno osim troškova koje oni ovako imaju ako hoće da kupe nešto, da ostalo je, da, znači sve je to plaćeno, tako da stvarno to je stvarno jedan veliki plus. A recite mi što se tiče korone, kako oni tamo podnose tu situaciju? Verovatno je i dosta boravak uticao malo drugačije nego da je, da kažem, normalna situacija. Pa jeste, ali oni su dosta, mislim, eto, zato što su imali to loše iskustvo od prošle godine sa koronom, oni su dosta stvarno naplašani i uglavnom se tamo nose maske i na otvorenom prostoru. Znači, mi smo čak u nekom trenutku mislili da su obavezne, pa smo onda kontaktirali ovu našu koordinatorku da vidimo, da proverimo, da ne bismo ipak plaćali kazne, mislim, ipak su tu kazne velike, ali ona nam je tada objasnila da nije, zato što samo su uplašeni da zato nose, dok je u Amsterdamu totalno drugačija situacija, tamo se ne nosi skoro nigde maska, znači, tamo kao da korone nema, mislim, to je vrlo, vrlo, eto, zanimljivo, što smo bukvalno jednog dana smo onako gledali da oni su ostalo opominje, diži masku, ali recimo u Amsterdamu ništa, znači totalno kao da je, ne znam, kao da je neko drugo vreme. Da, sve zavisi od države. Da, bukvalno, da. Da. Recite mi, koji je značajan projekat Erasmusa za nastavnike ovako i šta vas to očekuje u budućnosti? Koji još projekti su vam u planu? Pa mi sad trenutno smo u fazi realizacije dva projekta. Danas se završava jedan projekat, to je u stvari deo ovog projekta na kom smo mi bili. To je grupa koja je u Valenciji trenutno i danas završavaju sa projektom, sutra bi trebalo da krenu nazad. Tako da, eto, to je još jedan, da kažemo, jedna grupa kao deo ovog projekta. A mi smo u fazi realizacije, u stvari, jednog međunarodnog projekta sa još četiri države, gde smo mi koordinatori, naša škola je koordinator. Tu su još države, tu su još Turska, Italija, Portugalija i Bugarska. I eto, znači sad već u oktobru jedna grupa od dva nastavnika i dva učenika kreće u Portugaliju, a u decembru se idu u Tursku na isto stručnu praksu. U stvari to baš nije kao stručna praksa, to su kao neki, da kažemo, neki kurs, odnosno seminar koji oni nama drže, znači i nastavnici i učenici idu, po dva učenika i dva nastavnika iz svake zemlje i onda ćemo naredne nedelje mi da organizujemo baš za računarske mreže kod nas u Boru. Oni će svi da dođu kod nas, tako da, znači, tako je neka međunarodna saradnja i cilj je da se posle svi ti materijali sa svih tih, da kažemo, kurseva, na jednom, mi smo napravili sajt i Facebook stranu i sve, mislim, svaka škola ima određeni zadatak da napravi ponešto, kao deo projekta i onda ćemo sve materijali i sve to što je bitno za, da kažemo, širu zajednicu i za, znači, bilo kog učenika, bilo gde da to postavimo na internetu, tako da će svijet to moći da vide i to će biti jedan veliki doprinos generalno zajednici. Biće literatura i na engleskom i na jeziku škole koje organizuje kurs. Seminar. Ja ne znam, Zorice, da li smo još nešto možda propustili sa vremenom, ovako malo kreće stojimo i ja bih još svašta nešto pitala njih, ali evo da ostavimo i za sledeći put, kad sledeći projekat bude, šta biste, evo, da pozovemo sve učenike da budu dobri đaci pre svega, da bi mogli da konkurišu za projekat? Tako je, baš tako, da se malo više svi trude i da prosto, jer ovo je stvarno jedna lepa priča, čuli ste i od njih, eto, i mislim, ja stvarno nemam bukvalno ni jedan loš, da kažem, utisak.
o svemu ovome, znači treba stvarno da se potrude i da konkurišu i nikad se ne zna, mislim, ko će biti izabran svakako, ali bit će sad sve više i više šansi, jer znači na 5 godina 24 učenika sigurno će dobiti priliku da učestvuje, znači u razdoblju svake godine po 24 učenika. To je stvarno dosta, veliki broj učenika. Tako da biće prilike i to je to, ne znam šta bih više dodala. Da, naravno mi ćemo to sve propratiti. Da, naravno. Hvala vam puno, hvala i vama, idu neke naredne prilike. Hvala i vama što ste nas pozvali. Nema na čemu i drugi put. Družimo se naravno i dalje.